Bih voleo da vas pozdravim sada i da se zahvalim Robertu Čobanu koji će pre sve predstaviti. Ja samo da vam poželim dobrodošlicu i zahvalim što ste došli u Galeriju likovne umetnosti poklon zbirku Rajka Mamuzića. I sad, ako hoćete, ako imate vremena da ostanete, imamo dve lepe izložbe gore i dole. Gore je Višnja Petrović, dole je Aleksandar Tomašević, pa ako imate vremena pogledajte, ostaćemo malo na koktelu, a ostalo će sve Robert da vam objasni. Hvala. Hvala Mileta. Mileta je kao zvezda društvenih mreža umešno prebacio na mene lopticu. Ja da vam se zahvalim ispred Color Media Communication što ste ovde večera, stvarno u ovakvom broju vidim veliki broj ličnosti iz različitih sfera. Evo, pozdraviću samo neke, pre svega naših prijatelja Michel Senlota, direktora UNICEF-a, kancelarije UNICEF-a Srbiju, koji nam je došao iz Beograda, zamenika sekretara za kulturu pokrajine Vojvodine, gospodina Kuzmanovića, potpredsednika vlade Vojvodine, gospodina Đokovića i tu je gospodin Grujić, mnogi naši prijatelji iz različitih sfera turizma, kulture i svih onih oblasti koje se na neki način dotiče i Hello Travel Novi Sad i tema o kojoj ćemo danas pričati. Ovaj razgovor je zamišljen kao razgovor nas ovde, ili tako, sedmoro, i razgovor sa vama. Baš zato smo zvali ljude iz najrazličitijih sfera društva koje mogu da doprinesu u nekom razgovoru o tome šta Novom Sadu treba u narednom periodu i kao turističkoj destinaciji i kao budućoj evropskoj predstavnici kulturi i evropskoj predstavnici mladih. I sad, ne samo zato što smo džentlmeni, nego ću dati prvo reč Maji Gojković, predsednici parlamenta, koja je ovde u dvojakoj ulozi predsednice parlamenta, ali pre svega u ulozi Novosađanke i gradonačelnice Novog Sada između 2004. i 2008. Ako se ne varam, u čije vreme je, što zbog dočeka nove godine, što zbog profilisanja Exita kao velikog festivala, što zbog izložbi poput Andy'a Warhola, koncerta Stinga, nekako te četiri godine profilišu Novi Sad kao zaista prestonicu turizma. I do tada su turisti dolazili u Novi Sad, Novi Sad je bio poznat, ali u te četiri godine imao neki utisak da je Novi Sad postao tako prepoznat. Pa evo, Maja, pre svega dobrodošli, hvala što si odvojila vreme da dođeš u Novi Sad. Znam da si preko radne nedelje u Beogradu, vikende provodiš koliko stižeš u Novom Sadu. Pa evo, kada bi vratila vreme unazad u tu 2004. godinu, kako gledaš Novi Sad tada i sada? Mislim da je izbor Milete Poštića kao, nemojte pogrešno me shvatite, ali rođenog Novosađanina, pravi potez da probudi i vrati u život još jednu od galerija novosadskih koje su prosto postale u poslednje vreme značajan i upotrebim stranu reč brand, odnosno zaštitni znak našeg grada. Hvala i Robertu što je omogućio da se ostvari jedan od mojih snova, a to je i da grad Novi Sad dobije ovako predivan časopis Hello Travel. Ne treba zaboraviti da ovde piše vaš lični luksuzni vodič kroz Novi Sad i da više ne zavidim i ne gledam onako sa čežnjom po aerodromima raznih evropskih prestonica i da se pitam zašto oni imaju ovako lepe vodiče kroz njihove gradove, a moj i naš Novi Sad to nikako ne može da dobije, ali eto, pazite šta sanjate, može i da vam se ostvari, tako nam je Robert ostvario ovaj naš neki mali san. Ali da ne zvuči kao njegov PR, što često i radi, ono šta ćemo kad Robert radi lepe stvari za Novi Sad. 2004. 2008. godina, mogu kažem da je neki moja kruna uspeha u karijeri, a to baš zato što
sam nekako ostvarila opet jedan od svojih snova, a to je da pokažem Novi Sad kao pravu prestonicu kulture u našoj državi i da ne zvuči već zastarelo onaj naziv Srpska Atina iza čega više ništa ne stoji. I nije bila laka uopšte bila ta bitka dobiti je u odnosu na glavni grad, na Beograd, jer tu nije ništa specifično za Srbiju da se sve dešava u glavnom gradu. Pročujem priča o Evropskoj prestonici, tada tako, počela, tih godina. Tako je, počela je i počela u isto vreme. Znači, Beograd i Novi Sad su u isto vreme konkurisali za Evropsku prestonicu kulture. I onda sam, u stvari, ukrala jednu dobru ideju iz jednog manjeg španskog grada. Robert će vam objasniti koji je, šta se dešavalo, da morate da iznenadite protivnika i da protivnik je glavni grad kao i uvek u svim državama sveta i da se borite da napravite nešto neočekivano u vašem gradu i da skrenete pažnju ne ljudi koji žive u Novom Sadu ili samo turista koji ovako i onako dolaze u Novi Sad, nego ljudi koji žive u Beogradu i ljudi koji žive u čitom regionu. I to je bila čuvena moja zamisao da napravimo izložbu Andy Warhola baš u Novom Sadu. To je bio šok za moje saradnike, pogotovo za tadašnjeg sekretara za kulturu, koji je ušao, kad je čuo šta ću da uradim, bled kao krpa u moj kabinet, i sam rekao, znaš koliko to košta, i mislio da to ne ostvarljalo, misleći da ćemo mi sada da iz Pittsburgha ili iz Njujorka donosimo njegove slike, a ja sam se setila Medzela Borzea, koji je nama mnogo bliži, iz različitih aspekta, grad u Slovačkoj, gde se on rodio i gde postoji predivan muzej sa njegovim slikama. Onda sam dobila bitku da Sting 2004. godine, nakon jednog burnog perioda, kada nijedno tako veliko ime nije dolazilo u Srbiju, dođe i održi koncert prvo u Novom Sadu na Petrovaradinskoj tvrđavi, a onda dve godine kasnije i u Beogradu, Eros Ramazzotti i tako ti veliki neki događaj koji su miks umetnosti i neki popularnih sadržaja, skrene prosto pažnju na vaš grad i onda ljudi počnu da se pitaju šta se to u stvari dešava u Novom Sadu. I naravno, primenila sam recept srednjovekovni da kultura i dešavanja treba da se odvijaju na trgovima, a ne u zatvorenim prostorima i da se tako polako navikavaju naši ljudi ponovo na kulturu, jer mislim da je to bio tek Don Kihovski poduhvat, a da nam tek prava bitka i u Novom Sadu i u Srbiji predstoji za povratak kulture Srbiji i obrat. Hvala Maja, vratit ćemo se još na tu temu i na taj period. Pomenula si, je li tako, Radovana Jokića, nisi ga pomenula po imenu, nego po funkciji, prenosim vam njegove pozdrave, on je na putu izvan grada, ali evo mogu ujedno da najavim da u ovoj seriji nekoj razgovora koji smo zamislili praktično kao razgovor sa novosađenima na temu turizma i kulture, da ćemo i u muzeju, čiji je on direktor, znači Muzeju savremene umetnosti Vojvodine, u decembru održati još jedan ovakav razgovor, pa evo, najavit ćemo na društvenim mrežama i u medijima, bit ćete pozvani. Pa da počnem da predstavljam svoje goste i da kažem ljude koji su i saradnici, ljude koji imaju mnogo šta da kažu na ovu temu sa moje desne strane. Branislav Knežević, direktor TONS-a. TONS je institucija koja je podržala ovaj projekat i koja je sa nama zajedno ga izgurala, ne samo financijski, nego i idejama i fotografijama i sa saradnicima. Pa evo, prošlo je, Brane, nekih mesec dana otkako smo izdali ovaj magazin. Umeđu vremenu smo imali sajam turizma i dolazile su vam delegacije. I generalno, koliko je vama ne samo ovaj magazin, nego uopšte ta vrsta promocije bitna za turističku organizaciju Novog Sada? Ja bih pre svega želeo da vas sve pozdravim u svoje ime i turističke organizacije grada Novog Sada, da vam se stvarno svima zahvalim što ste došli.
Zahvalio bih se naravno svim govornicima koji su večera sa nama, naravno domaćinu koji nas ugostio. Pa evo mjesec dana nakon toga i promocije na sajmu turizma, mogu da kažem da zaista naše očekivanja nisu bile ovako velike, nismo očekivali ovoliku pozitivnu reakciju, ali svakako da je Hello Travel Novi Sad nešto što je trebalo u Novom Sadu i što smo dugo čekali. Mi smo na neku ideju došli i pre 2 godine razgovarajući sa hotelima da je potrebno da uradimo jedan ekskluzivan časopis koji će se naći na kraju krajeva i u svim sobama. I onda nekako su se poklopile te kockice, ja sam vidio što ste vi radili za Crnu Goru, za Budvu, za skijalište Srbije i onda smo vidjeli da je to u stvari pun pogodak i da to treba da uradimo. Časopis na kraju ispao zaista fantastičan, tu su i fotografije Aleksandra Milutinovića, Dragana Kurucića i drugih fotografa koje smo mi godinama skupljali i nove fotografije, tekstovi su zaista zanimljivi i mislim da je ovo pravi način za promociju grada, pogotovo što ovaj časopis naći i u zemljama bivših Jugoslovenskih republika, ali ono što je također interesantno, da smo mi na osnovu ovog časopisa dobili, jel tako, jedan prostor na Hello televiziji gde smo i pustili već odmah spot Novog Sada kao gratis, jer se oni oduševili. Da, reč je, ona nije u Srbiji, nego je Hello brand Ola Španska i britanski Hello, koji je zapravo ćerka, možda da sad pominem kratko, kad je Brane rekao, magazin Hello u Britaniji, u velikom broju zemalja, izlazi pod brendom Hello. Međutim, sve je počelo 1944. godine u Barceloni, sada aktuelnoj Barceloni, u vreme kada je u Evropi besneo rat, u Španiji je građanski rat prestao i tu je porodica Calderon Junco pokrenula magazin Ola. Maja zna o čemu je reč, pretpostavljam i većina od vas. Iz magazina Ola je tek 88. nastao britanski Hello i danas ima 24 izdanja u celom svetu i srpsko izdanje je pokrenuto pre 10 godina 2007. I ovo što je Brane rekao, Novi Sad je praktično dobio svoj prostor tako na toj nekoj velikoj sceni velikog međunarodnog brenda. Tako te bi prvi fantastičan efekt da se sad uz časopis i spot Novog Sada koji smo pripremili i prikazuje. Ono što je zaista važno da su naši hoteli zaista oduševljeni, svi su pre par nedelja dobili količine sasvim dovoljne za sve sobe i na taj način mislim da svi turisti koji dođu imati jedan prvi utisak o Novom Sadu da jedan ekskluzivan časopis mogu da pročitaju i da saznaju zaista zanimljive i interesantne priče o našem gradu. Ovo je druga po redu promocije. Prvo smo imali upravo na sajmu turizma u Novom Sadu početkom oktobra i tada se rodila jedna ideja. Sa nama je bio Čika Bora Mirosavljević, ne znam da li je sada ovde. Evo tu je, evo Čika Boro, da vas pozdravimo i on je naravno jedna od ličnosti koja je neizostavno se našla u ovom magazinu i koji nam je pomogao oko brojnih drugih projekata i oko knjige Izgubljeni u ravnici, njegova čuvena fotografija poslednjeg jermenskog sveštenika, kako čita novine, ja mislim da je može da se nađe u nekim svetskim muzejima fotografije, koliko je tu istorije i emocije u toj fotografiji. I tu se rodila praktično ideja da Novi Sad dobije muzej fotografije, pošto, je li tako Čika Boro, Srbija je praktično jedina zemlja u Evropi koja nema svoj muzej fotografije. Kasnije ćemo vam dati kratko i reč u vezi toga. Pa je praktično Ton suzeo na sebe da bude negde nosilac te ideje o muzeju fotografije. Tako je, mi smo tada razgovarali, došli na tu ideju i to je zaista fantastična ideja. Mislim da Novi Sad mora da ima jedan takav muzej. Ja sam im onda dogovorio kao amaterski zaljubljenik u fotografiju, neko ko u slobodno vreme, koje je sve kraće, želi i ide svojim fotoaparatom i hvata kadrove Novog Sada. Mislim da bi to zaista bilo dobro i da moramo dati sve sebe da nađemo adekvatan prostor da tu realizujemo što je brže vreme. Pored tebe je naš prijatelj Darko Polić, koji je takođe ovde u dvostrukoj ulozi. S jedne strane, on je arhitekta, isto neko ko je dokazao godinama unazad da voli Novi Sad. S druge strane, on je u najvišem rukovodstvu, tako, Evropske prestonice kulture, Novi Sad EPK 2021. Lepa vam je leptir mašna kada smo na toj temi. Darko, evo ja ću odmah poći od nečeg što sam čuo ovih dana. Jel možete nam dati neke novosti vezane za gradić? Ja sam čuo da nešto vezano za zaustavljanje saobraćaja i za toga da nešto treba se desi vrlo skoro. Hvala lepo na pozivu. Ovo je divna prilika u ovakvom finom društvu da se priča na temu Novog Sada i ovde i kaže Novi Sad Evropska prestonica kulture 2021. što je brendovski jedan vrlo značajan događaj. Možemo reći da je biti ovako malo strogi, pa da je na tom našem spisku šta smo kandidovali od prostora u
Beat Book u našem. To nije podgrađe, to je nešto drugo. Mogu malo o tome sad nešto da kažem. Zgodno je da... Jer mnogi ljudi očekuju upravo podgrađe, a ono nije u vašoj... Podgrađe, fasade i tako dalje, to očekujemo. I to će se desiti, čini mi se, na jednom lepom talasu koje je pokrenula Evropska prestonica kulture. Ali naš spisak se više bazira na one delove grada Novog Sada kojima treba jedno mali kulturni uplift. Znači, govorimo o kineskoj četvrti koja treba da bude kreativni distrikt u kome konzumacija više nije glavna stvar kao možda na drugim mestima gde smo mi samo posmatrači, nego tamo gde se nešto stvara i to bi trebalo da bude kreativni distrikt. To su četiri kulturne stanice, takozvani mali kulturni centri u neočekivanim delovima grada. Jedno je Slana Bara, novo naselje, omladinska stanica će biti u okviru kineske četvrti, u Sremskim Karlovcima koji su divni, ali da li građani te Sremske Karlovce žive ili su samo i oni posmatrači svog grada. To je jedan koncept. I sad kad dolazimo do podgrađa koji se opet tu pojavljuje kao jedno vrlo važno mesto, jedan može ipak nedovoljno otkriven biser, ali važno je reći, evo gospodin Knežević je sigurno to znati i više, naša tvrđava je u tom svom građevinskom i prostornom delu jedna od najbolje sačuvanih takvih tvrđava u Evropi, zato što u ratovima nije učestvovala. Nama je podgrađe najvidljivije, jer kroz njega često prolazimo, ali recimo nemamo signalizaciju turističku kako da dođemo peške kroz to podgrađe gore do platoa, ali evo radimo fasade i te fasade sjajno izgledaju. Gospodin Jokić je tu sa nama, direktor gradskog zavoda. Radi se na jedan fantastičan način, o tome može se napiše knjiga. Tu je bilo određeni komentar u javnosti da je fasada, da je sređenje fasada kozmetika, da je problem gradića mnogo veći, da. Iz potencijalno iseljavanje vojske, potencijalno raseljavanje nekih kategorija stanovništva da bi se sredili krovovi, odžaci, stepeništa, a ne samo fasade. Ako je bio strog arhitekta i urbanista, onda bi rekao da je to, idemo u natraške. Da, da. Znači, mi ne, imamo problema sa infrastrukturom, tamo slabo je vodovod, kanalizacija, saobraćaj je najveći neprijatelj tih fasada, to je od izduvnih glasova prašine, to je severna strana, vlažnije i tako dalje. Znači, postoji mogućnost, radimo vrlo ozbiljno na jednom master planu koji će sazreti ove godine i završiti se u okviru ove druge faze koje se ove godine radi, to su dvoje saobraćajnih inženjera koje prave analizu režima saobraćaja. Oni su već sad rekli, ovo sad ne zvuči kao najnovija stvar, da je moguće saobraćaj izmestiti tako kada se Žeželjev most najzad otvori i zapravo on povuče saobraćaj s te strane, mi onda imamo mogućnost vrlo jednu finu da presečemo saobraćaj, da onu rampu kojom se spuštamo na kose s prvog sprata onih jadnih kuća u centar podgrađa možemo i da sklonimo i dobijemo jednu široku, lepu ulicu u kojoj ćemo moći da vidimo pa u prvi put možda te zgrade. Da praktično posle mosta Duga saobraćaj ide levo i desno, a da pešačka zona ostane do Beogradske kapije. Mi imamo, to se može videli na fotografijama, nisam siguran da ih imamo ovde, tu je bila vodena kapija, kao što je Beogradska s druge strane ulice, ovde je bila vodena, ta vodena je srušena, nasuta zemljom i to je ta rampa, znači levo i desno ide preko te kapije. Možda možemo čak dobijemo i fasadu te kapije, koja će onda biti pandan onoj Beogradskoj i činiti. Ulaz, dva ulaza. Tako je. To bi bila jedna od onih velikih postignuća, možda, kažem, na talasu Evropske prestonice, ali ono što mi svom Novom Sadu dugujemo, to je da eto, imamo tu energiju, imamo dobru volju, da se još malo samo potrudimo da bi dobili jedan biser, da nam se vrati neko ta školjka malo da se više otvori i da je vidimo bolje. Hvala. Nastavit ćemo razgovor svakom na tu temu. Mileta, od tebe očekujemo da kažeš kako vidiš ulogu Novosadskih muzeja i galerija. Evo, Maja je rekla, praktično do tvog dolaska moramo da kažemo da je ova galerija, za razliku, evo tu je da pozdravim i Jasnu Jovanov koja je stigla umeđu vremenu, za razliku od Galerije Matice Srpske i spomen zbirke Pavla Beljanskog, koje su zaista protekli 10 godina u žiži interesovanja javnosti i vrlo su, da kažem, eksponirane svojim kvalitetnim programima. Ova galerija je negde na neki način malo bila u senci, sada vidimo na sreću da se to menja. Kako vidiš ulogu muzeja i galerija u dovođenju turista? Jer ja, naime, siguran sam da je ovde bar pola ljudi u ovoj sali jednom otišlo u Beč samo zato što je bila neka izložba u Albertini ili Leopold muzeumu i usput potrošila još neki novac na hranu, na piće, na vožnju fijakerom i tako dalje. A odvela ih je tamo neka Šileova ili Klimtova izložba. Da, ja sam, ovo je jedinstvena situacija, tri muzeja, jedan pored drugog, to je stvarno specijalno i tako i kažu
mnogi koji se razumeju u muzeje i tako, i mi se nadamo da će uspeti taj zajednički projekat da se ovaj trg galerija dovede u red. Mislim, već je i u planu da se izmesti parking i da se napravi jedna mala zgradica koja objedinjuje sve i tako. E sad, muzeji su užasno popularni svuda uvek, to nema sumnje, jedino što treba naravno kritički promišljati šta se sve u međuvremenu izdešavalo u odnosu na razne socioekonomsko-političke promene, zatim neke digitalne, ove one, mislim, sva što se tu uvek izdešava u međuvremenu, ne znam, savremena umetnost, ova umetnost. Dok ne pređemo na, dok ne nastaviš, samo reci, znaš li nešto, evo možda ti ili Jasna kaže, vezano za ovu inicijativu koja se stalno pominje, da ovaj prekrasni trg više ne bude parking, nego da bude zaista trg galerija sa tako tri sjajne galerije. Dokle se stiglo s tim? Da li je išta ongoing ili nije? Većina igrača koje su tu umešane su jako se nekako založile za to i to žele jako, tako da sam ubeđen da će se to desiti. Jer samo stvar, ostalo je stvar samo neke... Evo Darko mislim da ima neku informaciju. Ja ću samo kratko. Ja, eto, kao planer, sam radio plan ovog kraja. Naravno, ne prvi, pre mene su to radili kolegine, mi smo došli do toga da ovaj trg može da bude trg ako nije parking. Na ovom sadu su trgovi parkinzi i to bi trebalo da se promeni. Šta je preduslov? Da, jedan vrlo složen proces koji se zove otkupljivanje lokacije za prvu javnu garažu preko puta SNP-a se završi i da se ta garaža napravi koja će imati 350 do 400 mesta. To je preduslov da oslobodimo sigurno trg galerija od automobila i Trivkovićev trg i da oni dobiju onakav izgled kakvi zaslužuju. Mislim da sa time moramo, mislim, doći do 2021. jer naši trgovi i javni prostori, kad živimo u lepoj klimi, su pozornice kulturnih dešavanja. Ako ih nemamo... Imamo trg Republike koji je umeđu vremenu sređen. Tako dve trećine da. Trga, jednu trećinu je parking, znači da. Nešto smo uspeli, ali nekako nismo se potrudili, možda dovoljno. Dobro, hvala Darko. Mile tam. Pa evo, nekako, kad sam rekao ljudima da sam ovde došao, većina njih je rekla, o, pa to je najlepša vila u gradu. Tako da ja sam isto to mislio, eto, ja sam tu prolazio. Da čujemo par reči o vili, koja godina, ko je vlasnik prvi? To je za Radulovića građeno 1922. 23. bila jedna velika ograda okolo, sad to nema, ali slično je bilo, privatna rezidencija. Ona je naravno posle rata oduzeta, ali se Radulović, sad živi valjda na Floridi, odrekao te restitucije, tako da ona je u vlasništvu grada, ali je Rajko Mamuzić imao i krenulo je 74. kao gradska indirektni korisnik, ali je zbog neke male svađe, sad da ne govorimo o detaljima, Rajko Mamuzić prebacio na pokrajinu 96. ne, ili 94. nije bitno, ali situacija je takva da isto mi sad želimo isto da sredimo i da opet ima tu lepih stvari koje mogu da se urade. I ovaj, isto kao što je sad Matica jako lepo sredila i napravila od toga, mislim sad zaista ovako objektivno govoreći, ja sam išao po muzejima stvarno dosta po celom svetu, Matica Srpska bi mogla bilo gde da se nalazi. I sad mi želimo isto to. I sad, eto, bavimo se time. Ja inače volim Novi Sad, isto kao i svi učesnici ovde, jako. Ovde sam i rođen i odrastao i mislim, volim da čitam te priče i sve, ali evo, ovo je sada konkretno neke stvari koje mogu da se naprave, da se ta istorija nekako, da se ponovo potpali ta strast prema, mislim, to naročito gospodin Knežev zna te priče, da se nekako ponovo ta strast ka nekim stvarima koje su ovde zanimljive, vredne, zašto mi to volimo. Mislim, ja 15 godina nisam živeo u Srbiji ni u Evropi i onda sam i ja tako ponekad zaplačem nešto kad čujem o Novom Sadu kao, mislim, neki ljudi, jer ipak je to ovaj, neka
Ne znam ni ja kako to da opišem, ali ta vegetacija, ta atmosfera, to je sve nešto što ostaje, mislim što ostaje. I tu su te razne priče, razne ličnosti koje su živele, tako da ja sam samo srećan isto da ovaj, učestvujem u takvom nekom pokušaju da se to sve lepo sredi. Da se... Ovu galeriju, koliko smo informisani, očekuje i ulaganje u njeno sređivanje, tako ako sam dobro shvatio, pokrajinska vlada je odvojila poprilična sredstva da ona bude dovedena u status kakav zaslužuje. Jeste, i ona je pod zaštitom i evo, gospodin Jokić je isto nam pomaže. Znači, imamo lep plan, sve ćemo jako lepo da sredimo. I mislim, sad etapno, taman za 2021. da napravimo i to jedan deo ovako jedne bogate kulturne ponude koja spaja prošlost. Ovo je do duše prošlost i posleratna. Naša dela su, to su bivši partizani, mislim i... Druga polovina 20. veka, ali tako? Ne, to je, da, 50. 60. uglavnom sve. Fenomenalni glavni slikari, državni. Edo Murtić je doduše iz Hrvatske, ali ovaj, većina je, mislim, bivša Jugoslavija, najviše iz Srbije. I to su dela koja su stvarno vredna. I mislim, sad ja se konstantno upoznajem, danas nam je bio Darko Bajić, režiser Sivog doma, koji je sin Miloša Bajića, koji je u Mauthausenu proveo dugo vremena, ima velika izložba u Vojske Jugoslavije. Mi ćemo napraviti izložbu, štampamo knjigu i on će dokumentarni film napraviti, recimo u februaru ćemo preći, ovde imati tu promociju, svi ćemo preći u Arenu da pogledamo njegov film, on je ovde snimao, evo ovo je recimo Miloša Bajića slika i to je interesantno kako je snimao skroz sa kranom, onako je, mislim, ja dovoljno dobro znam film da znam da može i 2D samo ovako da se, ali ne, on je prošao onako. Kad će to biti, ta premijera? U februaru. Februar. Da, a u decembru nam je Želim i Žilnik 50 godina stvaralaštva, tako da eto, intenziviramo i uz vašu pomoć ovde programe. Imaćete ovde, čini mi se, i u okviru Serbia Fashion Weeka neku izložbu. E, to je sad pod pitanje, zato što Patricija Gucci, malo je to je veliko osiguranje iz tih tašni koje treba. Dobro, u svakom slučaju intenzivira se, nije više pastorče sa trga, nego postaje ravnopravno ostalim galerijama. Gospodine Knežev, mislim da sve nas ovde i za stolom i u publici, koliko god smo različiti i politički, neki od nas nisu rođeni u Novom Sadu, neki su rođeni u Novom Sadu, ali sve mislim da nas spaja jedna stvar, to je ljubav prema gradu u kome trenutno živimo. Vi ste jedna od osoba koja nas svakodnevno na to podseća i na društvenim mrežama i kroz svoje knjige i to je prevashodno razlog, uskoro vam izlazi koliko znam i nova knjiga, razlog zašto ste ovde, pa da čujemo kako vi gledate na istoriju kao brend Novog Sada i kao turistički potencijal Novog Sada. Prvo bih hteo da se zahvalim tebi, Roberte, na pozivu na ovom zaista divnom i po meni potrebnom skupu, da takođe da se zahvalim gospođi Maji i ostalim učesnicima. Mislim da su ovakve tribine jako potrebne gradu i ja mislim da si ti možda jedan od prvih koji je spojio institucije i privatan sektor. Zašto to pričam? To je jako bitna stvar zbog dijaspore. Ja sam u ovu čitavu priču ušao možda pre jedno 10 godina sa nekim mojim ranim projektima kao što su Portret Novog Sada, gde sam napravio DVD film o prošlosti Novog Sada, mnogo pre Beograd večiti grad i nažalost nudio sam određenim političkim strankama koje sad više nisu u vlasti. I niko to nije prepoznao, ja sam to sam izgurao i dobio sam međunarodnu nagradu 2009. godine za jednu takvu priču. Sad vi pogledajte ispred, Beograd večiti grad je stao RTS. I koji je to odjek imao u narodu. Naravno, zahvaljujući tebi i ostalim portalima novosadskim, među prvima sam krenuo sa tim pričama, starim gradskim pričama iz grada Novog Sada i mogu vam reći na moje zaprepašćenje,
Posle 3 godine pisanja za jedan novosadski portal, čitanost mojih tekstova je do 15.000 pregleda. Što, i onda sam shvatio da u suštini da narod hoće te priče, te obične priče iz prošlosti Novog Sada. Znači, napisane na jedan zanimljiv način. Čista publicistika, znači ja sam bukvalno uradio ono što, ili da tako kažem, nisam izmislio toplu vodu, nego sam žutu štampu od pre 150 godina preneo u današnje vreme. To vam je priče o izboru za prvi mis Novog Sada, prvi svirac koji je zaradio 4 kuće u Novom Sadu i to jednostavno narod hoće. Narod ne pita koliko to košta, narod hoće da pročita sve te priče, kako se ženio Čika Jova Zmaj i ostale priče iz prošlosti Novog Sada. Šta je još zanimljivo? Meni ni na kraj pameti nije padalo da sednem i da napišem knjigu, međutim, na nagovor supruge od doktora Drage Njegovana, Biljane Ratković Njegovan, ona je rekla, Zoki, jednog dana će neko srušiti taj portal i te sve priče će otići. I ja sam seo i napisao knjigu, da ne pričamo sad kako, zašto. I ja sam na promociji samo prodao 70 primjeraka ove knjige, a za 50 dana je čitav tiraž otišao. Preko 50% mladih je kupilo knjigu. Ja sad mlade računam do 50 godina. To su Novosađani, je li tako? Na srpskom? Na srpskom i dijaspora je dosta. Mi nismo ni svesni potencijala dijaspore. Dijaspora je nešto na čemu moramo raditi i evidentno da dosta naših mladih ljudi i starijih ljudi je davnih dana otišlo i odlazi u dijasporu koji su željni ovoga što si se ti dosetio i što smo krenuli u neku zajedničku priču i neki zajednički, nadam se, i projekat. Moja druga knjiga će stvarno, ja mislim, izazvati dosta ovako bum u Novom Sadu, pogotovo zbog jedne priče. A to je večita dilema da li je bilo četnika u Novom Sadu ili nije. I ja na 40 strana opisujem da je Novi Sad bio jedan ozbiljan četnički grad. U kom periodu? U periodu između dva svetska rata. Između dva svetska rata. Znači, to je nešto što se niko i od istoričara i od hroničara nije usudio da čačka po tim spisima i dokumentima. I mislim da je to jedna ovako tema što će nositi knjigu. Naravno, sad verovatno pitanje zašto četnici, odgovor je dijaspora. Dijaspora je tema koja njih zanima. Da, pa ja sam posle prve knjige, naravno, pitao sam ljude šta vas interesuje, o čemu pisati i dolazio sam do raznih i pitanja i odgovora i rešio sam stvarno da napišem nešto što do sada niko nije pisao. Naravno, dosta široka priča, najlepše žene Vojvodine, čuvene novosadske svadbe, priče o grobljima novosadskim, da vidimo ko sve od velikana leži ovde, ani ne znamo da... Inspiracija da nekim festivalima poput Winterfesta napravimo one panoje Novi Sad koga više nema, skriveni Novi Sad, da bi prosto podsjetili ljude kako izgledala Jermenska crkva, kako izgledala Svetojovanovska crkva na Rotkvari, kako izgledao most Franca Jozefa, kako izgleda i dan danas neke stvari u Kameničkom parku, evo ovde imamo ovih 5 glava od kojih trenutno samo 4 stoji. I to je sve divno kada se čita u tvojim knjigama i kada se vidi ovde. Šta misliš, koliko i sami Novosađani, a i turisti znaju o tome? I koji je način da, jel to, ja malo znam zaista gradova koji imaju na tako maloj površini toliku riznicu zanimljive istorije. Ne sad bio rat, pale bombe, nego stvarno zanimljive istorije. Pa da, dobro pitanje. Pa evo samo da se vratimo par stotina godina unazad, pa da kažemo da je u Novom Sadu nekad živelo 40 različitih nacionalnosti. Ja sad ne znam da nabrojim 40 različitih nacionalnosti, a danas živi 23 različite u Vojvodini. Znači, ta šarolikost, mislim, pričati, evo sad jedna mala digresija, evo jedan primer, pre par godina mi je u gostima bio jedan čuveni svetski kuvar, koji je radio u Sloveniji, koji rade po ugovorima, kao fudbaleri rade za hotele pola godine, godinu, rade 2 jela. I imao sam priliku da ga ugostim. Čovjek koji je kuvao za Kastra u Havani i po svim destinacijama, i on kad je došao i video Novi Sad, on je bio oduševljen.
On je rekao da ta naša Podbara, da taj stari almaški kraj ga na Havanu podseća na Kubu, oduševljenje Petrovaradinskom tvrđavom, oduševljenje ženama Novog Sada, što je čovek je prošao čitav svet. Čovek svojih 70 godina, nemajući potrebe da mi laska, zato što verovatno ga nikad u životu više neću videti, rekao je da mi nismo ni svesni šta imamo ovde na ovom malom prostoru i kaže da je Novi Sad jedan od retkih gradova u kome on misli da bi mogao da živi. Toliko mu se svideo na taj prvi šmek. E to mislim nešto što treba da iskoristimo. A sada da ti pokušam u dve rečenice odgovorim na to tvoje pitanje. Evidentno, Novi Sad je pun takvih priča. Mi nismo ni svesni. Kažemo najmlađi grad na ovim prostorima, sa čime se ja ne slažem. Možda samo u kontinuitetu najmlađi. Ovde nalazimo arheološke, a tu je Darko, mislim, stvarno ovaj grad ima dugu prošlost i dugu tradiciju, a po pričanju arheologa Koledina, kako on tvrdi da je ovo najstariji grad u Evropi, u gradskom jezgru, u gradskoj zoni, na Petrovaradinskoj tvrđavi da su nađeni najstariji arheološki ostaci. Znači, treba jednostavno da radimo na marketingu, na priči. Ja sam ovo uradio samo na priči. I narod hoće priče. Narod neće... Mislim, znate i sami, narod hoće lepo ispričanu priču, zanimljivu priču, znači čistu publicistiku, i to je, da, pogotovo turisti, mislim da je to nešto što moramo da gađamo i da radimo. Da, na nama je svima ovde iz različitih struka to pretočimo u turistički proizvod. Evo, gospodin Đoković, ja i grupa od nas 30, bili smo pre nekoliko dana u Istri, i u Portorožu, Piranu, skoknuli smo i do Labina, bili smo i na Bledu i videli smo kako su Slovenci i Hrvati, pre svega Istrijani, uspeli nešto što po meni zaista možda čak ima i manje interesantnih stvari nego mi, uspeli su da naprave prvorazredni turistički proizvod koji je 10-struko skuplje prodat nego ovaj naš. Pa ja mislim da se sad nekako poklopile te sve kockice. Mislim da je pravo vreme, evo i sam ovaj tvoj poziv mene, da se ja prvi put pojavim i javno da kažem, znači ne samo preko društvenih mreža, da apelujem, da mislim, vrlo dobro znaš da ja ništa neću, ja ću uvek pohvaliti ono što je dobro, ali ću uvek i reagovati i iskritikovati ono što nije dobro. Znači, tako neke stvari, ja mislim da sve to radimo za dobrobit svih nas, za dobrobit građana ovog grada i mislim da moramo što više da se svi, mislim, ja kažem, Novosađan se rađa, ali se Novosađan i postaje. Mislim, moramo stvarno ovaj grad, koliko je generacija je gradilo ovaj grad, koliko ljudi je gradilo ovaj grad, koliko znamenitih ljudi je živelo ovde i gradilo, i mislim da mi ne smemo da dozvolimo da ovaj grad, dok smo mi živi, taj naš životni vek, da ne smemo da propada. Mislim da ga moramo bar za jednu stepenicu. Evo, vi ste to uradili, zahvaljujući Maji i zahvaljujući ovim ljudima, Novi Sad je dobio tu, kako ja kažem, laskavu titulu 2021, ali tu treba raditi. Znači, jedno je dobiti, a drugo je dočekati do 2021. i stvarno pokazati. Naravno, znači, imamo vremena, ali da se radi. Zato smo ovde i ovo je jedna kockica u tom mozaiku našeg truda. Žikica je glavni urednik ovog magazina i Žikica je rođen u Sremskoj Mitrovici, u Novi Sad je došao, je li tako, da studira. Da, sad mi je Zoran dao šlagvort vezan za te ljude koji dolaze u Novi Sad. Na jednoj drugoj promociji knjige Izgubljeni u ravnici, čiji je Žikica autor, on je uporedio Novi Sad i Vojvodinu, ali pre svega Novi Sad sa Njujorkom i sa sredinama u kojima čim dođeš, ti postaješ deo jedne šarolikosti, sa sredinama u kojima ti ne sudariš sa jednim monolitom u kojem ti štrčiš, nego prosto nekako dođeš tu su i neki Rusini, Jermeni, i Mađari, i Srbi, i starosedeoci Srbi, i Srbi sa Korduna, i prosto kogod dođe, lepo se osjeća, ne sudari se sa nekim monolitom. Pa pominjao si da u Novom Sadu imamo sada, ja ste citirao na otvaranju Oktoberfesta, dane Francuza, da se susreću Francuzi, da imamo Italijane koji dolaze da žive u Novom Sadu, da otvaraju pizzerije, frizerske salone. Mislim da je taj aspekt jako zanimljiv, a retko se pominje.
Pa upravo sam to rekao Mimi sad za Radio televiziju Vojvodine za Dnevnik. Mileta je tu vezan za to jer se to dešava u izbi. Upravo svakog petka su dani frankofone večeri gde se skupe ljudi koji imaju francuski maternji jezik. Senegala i... Tako je, znači Francuska, Švajcarska, Belgija. Zvaćemo znači... Mišela sledeći put iako nije, iako nije novosađen. I onda se tu skupi nekoliko stolova, ljudi pričaju na francuskom, ljudi koji hoće da pričaju francuski, da vežbaju, oni dođu pa pričaju. Ja sam u zadnjih par meseci malo napredovao ponovo, iako sam bio zaboravio francuski prilično. Nekoliko Rusa je bilo, bilo je troje Rusa u mom bendu u Sputniku, sad ih ima samo jedan, ali ja ih znam jedno 500 mladih ljudi koji dolaze ovde. To su oni digitalni nomadi koji, na primjer, rade web dizajn ili prevođenje ili tako nešto i jednostavno lakše mi je da žive u Novom Sadu nego u Sankt Peterburgu, gde su duplo manje cene, a rade to za ljude odande. I 1000 evra u Sankt Peterburgu ništa ne znači, u Novom Sadu puno znači i lepše im je klima. I treba da shvatimo da je ovo jedan od gradova koji je i dalje naseljenički. Ovo je i dalje New York. Ljudi i dalje dolaze iz raznih krajeva sveta, koliko god mi imali žalopojke kako nismo u dobroj situaciji, naravno da nismo, naravno se ljudi iseljavaju i tako dalje, ali drugi ljudi se i doseljavaju. Postoje mnogo mesta na Balkanu, istočnoj Evropi, gde se ljudi konstantno samo iseljavaju i koja postaju pusta. Novi Sad, srećom, stalno raste, stalno je živ grad, dinamičan je i zahvaljujući inicijativama pojedinaca, kao što si ti na kraju krajeva, ili ljudi koji su napravili Exit, ili Maja, ili i tako dalje, dovoljno je samo da neko nešto pokuša da uradi i to će biti jedan korak. Ne možemo čekati da neko dođe, sad zvučim kao Kennedy, ali ne možemo čekati da neko nešto, uradi za nas, nego pita šta ti možeš da uradiš za ovaj grad. Zanimljivo je da, recimo, 80-ih, kada smo dolazili da, ne znam, da studiramo ili u srednju školu, ka Novom Sadu je gravitirala cijela Vojvodina u smislu fakulteta, prosto nije se postavljalo pitanje, gotovo niko nije išao u Beograd na fakultet, svi iz Vojvodine su išli u Novi Sad. Onda 90-ih imali smo ratove, prilivi izbeglice iz Bosne, iz Hrvatske, iz drugih krajeva, naravno studenata, a imamo danas sad situaciju da dolaze ljudi iz Evropske unije, iz Francuske i Italije. Da, to je potpuno fascinantno i bukvalno mi je moj gitarista Vladimir iz Novosibirska rekao da ako ja nisam svestan šta Novi Sad znači za ljude koji dolaze non stop i uopšte ta priča o Evropskoj prestolnici kulture i kako je to savršena klima i savršena veličina grada. Kaže, ako propustiš zadnji bus u Novosibirsku, ima da šetaš po minus 22 sata. Imao si jednu da ne moraš to da radiš. Politički gotovo nekorektnu, ali možda zanimljivu priču o komentaru jednog Francuza na Novi Sad. Nedavno si je negdje ispričao. Pa kako je Novi Sad danas, da, ono što je Francuska bila nekad? Jeste, to je Vincent, moj drugar, rekao. Ja sam ga pitao, dobro, šta ćeš ti iz Pariza u Novom Sadu? On je rekao, pa vidi, meni se Pariz više ne sviđa. Meni se Novi Sad me podsjeća na Pariz mog detinjstva. U Parizu trenutno ili vidim imigrante koji neće da se integrišu, tako je, ili vidim Marine Le Pen i desničare i rasiste. I ne pripadam ni jednom ni drugom, niti mi se sviđa mržnja koju ovi prvi emituju prema domorocima, a ni ova druga prema doseljenicima. Kaže, to apsolutno nije Francuska na koju sam ja navikao, a ovde jako lako možeš doći iz bilo kog kraja sveta i biti novosađanin, što je zapravo Pariz iz 80 neke godine kad sam ja bio mali, pa mi se zato i sviđa. I zapravo, cijela stvar koju bih ja naglasio da je ovaj časopis na neki način emanacija toga, je ona priča o Budi. Ako se sećaš kako je Buda kao Gaudama Siddhartha sedeo na onako mršav, na obali reke i meditirao i pokušavao je meditacijom da dođe do prosvetljenja i ništa nije jeo i izgledao je kao kostur. I u jednom trenutku čuje na reci, da na čamcu priča učitelj koji svira sitaru i ovaj njegov učenik. I ovaj kaže, pa dobro, učitelju, kako ja sad to da sviram, da ispade najlepše? Ovaj kaže, ne smeš kad budeš štelovao, odnosno kad budeš timao žicu, ne smeš da preteraš, onda će pući, zatekneš previše, a ako olabaviš, onda ćeš čuti jako ružan zvuk. Moraš tačno da nađeš sredinu, sredokreću. E, Novi Sad ima tu sredokreću i ovaj časopis, hvala Bogu, ima tu sredokreću, jer istovremeno jedan popularni magazin koji svako može da čita, što kaže Zoran, koji ima zanimljive priče, a opet ima i puno istorijske građe, i opet ima i mode i nekih popularnih ličnosti i tako dalje, a opet ima i fantastične fotografije, fantastične istorijske podatke. Može služiti kao udžbenik, to je časopis koji se ne baca, možda ćete Hello
hello kao hello za godinu dana baciti, zato što ili dve godine neće biti zanimljiv. Ovaj časopis će za 10 godina biti zanimljiv. Ovo je, to je ta sredokraća koju mi stalno pokušavamo da uradimo, da napravimo i da umetnost na kraju krajeva ne bude samo za široke mase, a da običan narod bude u mraku, nego da se napravi to venčanje između visoke i pop kulture, između opštenarodnog i elitnog, i tu po meni leži šansa za napredak svega. Mi se trudimo zaista da tu vrstu venčanja, kako si nazvao, pokušavamo barem i u manifestacijama koje pravimo i u ovom izdanju. U Beogradu družiš se sa i komuniciraš poslovno i na tvojim putovanjima sa ljudima iz celog sveta i sa ljudima iz Beograda. Kako ljudi gledaju Novi Sad? Koje su njihove predrasude u Novom Sadu? Često mislimo da su pozitivne, mislimo da oni misle bolje o nama nego što mi zaista jesmo. Šta ti kažeš? Tako je, prvo Beograđani onako umeju, iziritiraju sa dva stereotipa o nama. Jedan mi se jako dopada, mislim, uživam u tome. Uvek kažu, ja, vi ste mnogo finiji, vi ste divni, vi ste kulturni i tako. I sad taj stereotip, naravno, da mi prija, iako stvarnost baš i nije takva, ne treba to generalizovati, da smo svi baš mnogo fini i mnogo kulturni. A drugi je onaj koji me pomalo iritira, kako smo mi sporiji, kako se kod nas sporije živi i kako smo mi lale, i oni očigledno Beograđani ne znaju ništa o nama, jer ljudi koji žive u Novom Sadu ili koji su iz Novog Sada nisu lale, lale su oni iz Banata. Mislim da smo mi dinamični jednako koliko i oni, ne volim tu generalizaciju, ali to onako neka njihova generalna slika o nama. Kako je Novi Sad viđen u očima stranaca, ne mogu ni to da definišem, ali očigledno se Novi Sad njima dopada više nego što se dopada nama samima. Na početku kad sam rekla smo nas dvoje rođeni u Novom Sadu, očigledno je kad se rodiš u Novom Sadu, možeš tako i da odlaziš, kao što je Mileta otišao na 15 godina pa se vratio, ili ja koja radim u Beogradu pa se vraćam svaki vikend, očigledno je da ćemo mi tu i ostati. Interesantna je tvoja priča. Ti si došao u Novi Sad, izabrao ga da ostaneš zauvek, iako si imao mogućnosti, pređeš da živiš u drugi grad toliko puta, možda bi ti bilo bolje i za posao i sve, a da ne govorim o svetu. Mogu si da živiš bilo gde, izabrao si baš Novi Sad. Kad sam rekla da se mi više sviđamo strancima nego što mi sami vidimo u Novi Sad koliko je lep, nije to ništa specifično za nas. Vi znate kako Parižani svaki dan prolaze pored Eiffelove kule i sigurno ne gledaju Eiffelovu kulu svaki dan i ne dive se njoj, niti Rimljani dok voze automobile gledaju Koloseum 24 sata u danu, tako i mi... Ali uzimaju jedni i drugi 100 miliona evra godišnje na Koloseumu i Eiffelovoj kuli. Tako je, i to što smo sad svi govorili o tome, ne treba bežati od popularizacije kulture i spajanja nekog običnog, narodnog, jednostavnog konzumiranja sa nekim visokoprofilisanim kulturnim sadržajima, zato što je davno u svetu Evropa i kultura i turizam su postali jedno. U mnogim evropskim državama je u poslednje vreme trend da to bude recimo jedno ministarstvo. Jer je to sada u 21. veku prosto neodvojivo. Šta radi neko ko planira svoje putovanje koje ne traje više, ono, idemo brodom, spakujemo puno kofera i šešira onim kartonskim kutima, nego idemo na 2-3 dana break, negde, tako je. Društvene mreže, ne znam, pretraživači, pogledaš brzo šta ima od kulturnih sadržaja, vidiš izložba ovde, koncert ovde i ti se tako opredeljuješ da provedeš svojih dragocenih 2 ili 3 slobodna dana koje, ako ih imaš, želiš da provedeš. Šta je ono što si u svetu videla, a misliš da bi mogli mi da primenimo, recimo? Sve sam krala sa svojih putovanja. Sećate se onih divnih...
Da, dobro, dobro, ali dobro, naši smo ovde svi da. Ideje i treba da se kradu. Ako su oni, ako se sećamo, to su oni konji, krave i... Konji, da. Krave, dobila sam jedan onako takav sličan, manje luksuzan i manje sadržajan časopis o Monte Carlu i videla sam krave oslikane i ukrašen glavni grad Monaka. I onda mi je, posle toga sam otišla u Berlin, pa sam videla iste takve medvede i jednostavno palo mi na pamet ideja, pa zašto ne Novi Sad? I tako su nastale krave, a godinu dana kasnije konji ili obratno. Ne sećam se više, ali to je bila idealna ideja i ne treba mi da otkrivamo toplu vodu, nego vidimo šta se danas radi u svetu, kako se privlače turisti i oni mlađi i stariji. I da tamo, tome damo lokalni šarm. I da to primenjujemo. Da. I neke stvari mi je žao što nisam uspela da uradim. Novi Sad, verovali ili ne, pričali smo o galerijima, muzejima, mi nemamo gradsku galeriju. Nikada nismo imali... Radnički univerzitet nam je nekada služio za to. Zamislite, Oktobarski salon grada Novog Sada. Mi do dan danas nemamo tu galeriju. Koncertnu salu mi nemamo, to je bio nekada Studio M i trebalo bi razmišljati da Studio M opet dobije nekadašnji sjaj. Ona će postojati, Darko, tako u sklopu ove muzičke... Ja ću dodati da mi u stvari nemamo ni muzej istorije Novog Sada. Tako je. Mi imamo na tvrđavi, otvrđavi postavku, ali nemamo... Taj muzej Novog Sada u kome vidimo istoriju Novog Sada, na primjer, meni je vrlo draga, neću dugo, mi imamo sav mobilijar iz Jermenske crkve, od oltarske sačuvan, pale, sačuvan. Imamo i orgulj i tako dalje. To je, možda smo malo dužni, jer meni ima da i to prikažemo. Da, bila je izložba u muzeju grada, ali privremena, da. I imamo divne neiskorišćene prostore, ranžirna stanica, stara železnička stanica, to je... u tom periodu 2004. 2008. godine sa Radovanom Jokićem sam uspela da izdesujem da to postane spomenik kulture. Slučajno ne dobijemo 1001. tržni centar, pošto mu tu mesto nije. Tako da ima takvih prostora koji mogu da se iskoriste za neke multikulturalne sadržaje koji izgledaju fantastično. Naravno, tu mora biti javno-privatnog partnerstva, jer grad sigurno nema toliko novca da bi to i ispunio nekim i atraktivnim sadržajima. Činjenica je, recimo, smo dobili ovaj Ečeg, Streljanu ili Dvorac, ili kako ko već naziva, i da ne možemo baš da kažemo da je ispunjen 365 dana u godini sadržajima. I ono što je bitno, kada bilo ko da vodi grad u nekom periodu, jednom jedni, drugi. Prvi čovjek grada ili njegov tim moraju da budu ljudi koji dobro razumiju Novi Sad i koji vole Novi Sad, vole kulturu. I moraju, ja sad ću otkrivim dve tajne. Jedna moja tajna je bila koja nisam mnogo... buke volala da podižem, jer bi možda bilo i pokvarena ta moja bitka. Recimo, to delo je malo, ali uspela sam da sačuvam posle stičarnicu Tina da ne postane milionita prodavnica patika u to vreme, jer je pretilo da postane prodavnica patika i sportske opreme i da izgubimo jedan od prepoznatljivih, ajde, barem za nas novoosađene prostore, to je svakako posle stičanica Tina, da sam se borila do poslednje kapi krvi, kao da mi život od toga zavisi da ostane i ajde, ako mora da se privatizuje i da se izda za neki prostor, da ostane posle stičanica i da ostane naziva Tina. I o tome to za istoriju jednog dana možda ćete me pročavati. Zagreb i Moskva. A drugo je bitka za Bioskop Arena, koju je trebalo, verovali ili ne, da postane mesara. Mesara, i to je bila bitka jer je pretilo da grad Novi Sad kao srpska Atina, buduća evropska predstavnica kulture, u tom momentu nema ni jedan jedini. Znali neko šta je sa bioskopom Jadran? To je neko ne... Restitucija u pitanju, on je isto, da. Evo, pre nego što pređemo na neki drugi krug, ja bih sad pozvao iz publike
ima jako puno ljudi koji, verujem, iz raznih oblasti žele da se uključi, pa je, molim, budite kratki, koncizni, da bi što više ljudi moglo nešto kaže. Maja nije pomenula jednu jako važnu stvar, ne znam da li iko svestan je ovde i van ove sale, da kulturni centar nije bio rekonstruisan, da nije bilo Maje Gojković. Znači, ona kada završila svoj mandat, kompletna dokumentacija je bila završena. 2 godine su mi to ganjali. Ja znam da je svaka sednica veća počinjala da Maja pita šta je sa kulturnim centrom. To su bile strašne obstrukcije. I samo njenim autoritetom, upornošću, uspeli smo to. I pare su bile na računu. Sve je bilo završeno. Samo bukvalno da se pozovu zidari. Ja ne znam, nikada nisam čuo da to iko pominje od 10 godina. Ja nisam znao isto. I Maja o tome ne priča. Znači, ne, kulturni centar bi bio onako, počeli su da pucaju zidovi, kao i onda, da nije bilo Maje Gojković. Hvala. Je li ima još neko iz publike? Nebojša? Ne, ali ja u stvari hoću da ti ispričaš. Dodaj. Ti ćeš ispričati. Šali se. Pa pošto ideja zajednička, odnosno imao sam ja ideju i ti, pre 2 godine, takođe sam, kao što gospođa Gojković govori, negde video u Francuskoj, jedan mali grad je od svog groblja napravio vrt kulture. I onda sam ja došao na tu ideju da se Uspensko groblje pretvori u vrt kulture, u urbanističkom, botaničkom, svakom drugom smislu, i onda sticam okolnosti. Robert to isto ima i mi dođemo zajedno do te ideje da tu... Dva groblja praktično, da. Razgovarali smo o tome neformalno, ja mislim, ne znam koliko je tvoja inicijativa otišla formalno daleko, ali mislim da je vrlo značajno, prosto groblja su svedoci istorije i života, da i mnogi od nas kad odemo u Parliz, odemo na Perla 6 ili neko groblje u velikim metropolama, mi u Novom Sadu imamo to Uspensko pravoslavno groblje na kome leže neke od najvećih imena, od Miletića do Josipa Runjanina, imamo rusku parcelu na njemu, vrlo značajnu, a jedno groblje, iako nemam ni kapi jevrejske krvi, ili bar mislim da nemam, koje meni jako drago je jevrejsko groblje u Novom Sadu, na kraju Dože Đerđe ulici, koje stvarno ima spomenike koje su remek dela art dekoa i secesije i svedoče o jednom narodu koji je bio potpuna elita svog društva u prvih, krajem 19. i početkom 20. veka, i mislim da bi to bilo jako važno za grad, da ta dva groblja i sredi u potpunosti, ona su, da kažem, solidno očuvana, ali da ih sredi i da mi prosto u Pragu vidimo da milioni turista godišnje dolaze na staro jevrejsko groblje u Pragu. Zašto neko sa kruzera od ovih naših, da kažem, turista koji dolaze kruzerima ne bi bio odveden autobusom? Verujem da bi mnogi Amerikanci, Izraelci i ostali voleli da vide jevrejsko groblje i Uspensko. 100.000 ljudi dolaze na Novosadski sajam, a to je 200 metara od sajma, prilika je da svi ti ljudi dođu i pogledaju. To delegiramo ideju vama, da je vi čujete kao arhitekta. Samo ću kratko, mi imamo sjajnog potencijala, to sve neki, bit ću sad opet strog reći, da to sve košta. I sad to treba neki način tako upakovati da uz privatnu intervenciju, koja ne mora da bude uvek novčana, može biti upravo na ovako jedan dobar način, da to postane nešto gde se može i plati 100 dinara, što je zaista ništa. Pa da probamo na taj način. Jevrejsko groblje u Pragu se naplaćuje. Evo, recimo, jedna stvar, ja moram reći, dok ne čujem da se mešalice zavrtela, ja prosto ne verujem da će išta da bude. Generalno, u tom smislu, imamo jako zanimljivu mogućnost, to je Lađarska ulica u Almaškom kraju, koja je dimenzionisana kolika je lađa mogla da dođe u onaj, u Zemljaneću prije gde je bio rukavac. Nema table, otpala je tabla, fasada se isto krune ili neko uzeo tablu. Tako da, samo mala popravka onog što već postoji, već je velika stvar. Jedna tabla info na 2 jezika sa nekim QR kodom gde se nešto čita ili se sluša, već bi značilo mnogo. I to ne košta puno. Znači, samo da smo malo možda bolje koordinisani i da onda dođemo na mesta gde su odluke. Naš gradonačelnik je tu apsolutno podržava svaku tu inicijativu, ali na jedan ozbiljan način da se pripremi, a onda i da krenu... Mi smo to na nivou ideje napravili, pa ćemo proslediti. Da, evo, da pomenem baš na tu temu i gradonačelnika koji stvarno se trudi koliko je u mogućnosti da iziđe u susret svim tim našim idejama, koje su vrlo često, ima ih mnogo. Evo, pre godinu dana grad Novi Sad je dodelio prolazu između Zmajovine ili Ognjanovića kod hotela Zeni, dodelio ime Ivana Hajtla. To je čuveni onaj, ako se sećate, stari novosadski glumac koji uvek glumio Lale u Čakširama. Ivan Hajtal ima 7 dece, 6 su još uvek živi i
prosto ta tabla još uvek nije stavljena zbog nekih proceduralnih razloga i mi smo malo kod gradonačelnika to pogurali, rekli smo je bio divan događaj da šestoro Hajtlove dece i ne znam koliko unučadi plus glumci Srpskog narodnog pozorišta dođu i da bi to prosto bio omaž jednom vrednostnom sistemu i jednoj vrednosti u gradu. Evo, sa nama je gospodin Mišel Senlot, kao što sam rekao, evo, samo par reči da kaže o tome kako vidi turističke potencijale Srbije, Novog Sada i Beograda kao neko ko je ovde već godinama. Well, thanks for economy. First of all, I will say that it's one of the cities where I've already been three times to visit. And just 2 weeks ago, we were here, we left Belgrade at 1 o'clock to come here to have a nice fish in Novi Sad, not in Belgrade. But I have a challenge and one offer. While we want to become a cultural city of Europe, we have to remember first, we have Serbian and people from Novi Sad who live in the city. And I will say, as part of my stay in Serbia, I want to extend my hand and UNICEF hand to, in addition to help the city to be a child-friendly city, a disabled-friendly city, and more importantly, an elderly-friendly city. The population of Europe is getting older. You want to ensure that the same in Serbia and Novi Sad. The tourists you are attracting that have the possibility to stay a longer period can find all those facilities. Child friendly, disabled friendly, and elderly friendly. Thank you, Michel. We understand, thank you. Sa nama je, kao što sam rekao, potpredsednik pokrajinske vlade, pa evo mogu kratko da ekskluzivno najavim da je upravo se radi na novom projektu, a to je Hello Travel Vojvodina, koji planiramo da izdamo do kraja decembra, imaćemo jednu zanimljivu promociju, možemo ekskluzivno da kažemo u januaru, pa evo da čujemo od gospodina Đokovića koji su, pošto je on osim privrede, njegov sekretarijat se bavi turizmom, koji je to potencijal turizma kada reč o Vojvodini. Ja vas pozdravim u ime pokrajinske vlade i sekretarijata za privredu i turizam. Ovo je veoma značajan iskorak ne samo u promociji Novog Sada kao predstavnici kulture i turističke destinacije, nego i jedan dobar model koji nama kao pokrajini omogućio da razmišljamo na jedan kreativan način kako da promovišemo sve one skrivene potencijale i ono srebro iz Bakinog podruma pred kako domaćim, tako i međunarodnim auditorijumom. Kao što ste rekli, mi ćemo uskoro promovisati Hello Vojvodina. On je naravno naslonjen svojom inspiracijom i idejom na ovo što se radi po pitanju Novog Sada. I sama Republika Srbija svojom strategijom razvoja turizma prepoznala Novi Sad zajedno sa Petrovaradinskom tvrđavom, Fruškom Gorom kao širim klasterom i Sremskim Karlovcima kao najveći turistički potencijal u severnom delu Republike, a naravno ja smatram lično da je to najveći turistički, kulturni, kreativni, istorijski potencijal naše zemlje u ukupnosti njene. Takođe, naš sekretarijat je napravio jedan istorijski, da tako kažem, iskorak. Mi smo počeli da izrađujemo prvi strateški dokument koji služi razvoju turizma u Vojvodini, to je strategija razvoja turizma u Vojvodini, koja do sada nije postojala. I ono što je centralno mesto za nas u toj strategiji jeste upravo Novi Sad, sa Karlovcima, sa Petrovaradinskom tvrđavom. Tu je gospodin Polić koji nam je svojim znanjem, svojom inspiracijom, svojom strukom, takođe gospodin Knežević, koji su nam pomogli kako da na adekvatan način koncipiramo i taj dokument i kako da neka budžetska sredstva koje smo oduzeli iz komoditeta poreskih obveznika usmerimo na jedan produktivan način ka Novom Sadu. I moram nešto lično da dodam. Za one koji ne znaju, ja sam izvorno Beograđanin i to iz jednog egocentričnog... Ti i Maja ste se razmenili za pozicije. Došao sam iz jednog egocentričnog dela Beograda koji se zove Vračar. Ja već 5 godina živim u Novom Sadu. Preselio sam ukupan svoj život, sve svoje životne interese upravo ovde i postao sam Novosađanin. Neko je skoro u nekom tekstu napisao da sam naturalizovani Novosađanin i moram da predsednica Skupštine rekla neke dve stvari. Jedna je ta sporost, taj nedostatak dinamike, a drugo je to laninstvo. Isto tako i Novosađani za Beograđane kažu da su Srbijanci, a onda Beograđani to gledaju uvredljivo, jer oni Srbijancima doživljavaju one prvo Srbijance sa juga
naše zemlje, ali sigurno da su dobre paralele i sa New Yorkom, sa nekim velikim gradovima i mislim da Novi Sad, eto da budem kratak, i sa ovog iskustva i Beograđanina i sad, ako mi prihvatate kao ono osjećanje, ja se tako osjećam, mogu da kažem da Novi Sad svojim kvalitetima i svojom posebnošću daje jedan ukupan kvalitet celoj našoj zemlji. I da upravo sve ono što nedostaje Beogradu, južnim delovima naše zemlje, sve kompenzujemo ovom čudnom 22. Ja sam nazvao u nekom intervju 22. kulturom koja je nastala miksom 21. kulture. To si rekao na otvaranju konferencije u petak. Pošto imamo navodno 21 naciju, sad sam čuo 26 ili ovaj... Taj broj varira, ali imamo svakako koliko nacija, toliko imamo kultura i jednu onu ukupnu posebnu kulturu koja je i krunisana predstavnicom koju smo dobili za 2021. godinu i 2019. Imaćete punu podršku našeg sekretarijata i puno razumevanje i mislim da jedan od naših prvih zajedničkih koraka će biti formiranje preduzeća koje će upravljati Petrovaradinskom tvrđavom i Podgrađom što u nekoj operativnoj fazi. Hvala Ivane. Sa nama je evo, naš sugrađanin Nenad Pagonis, koji dolazi iz jedne druge sfere, koja mislim da je isto vrlo značajna kada je reč o turizmu, a to je sport. Zadnjih dana ga ne gledamo baš kao sportistu, više kao TV zvezdu iz realitija. Proputovao si mnoge turnire od Njujorka, Evrope, kao u sportu kojim se baviš, znači u kickboksu i u boksu. Kako ti vidiš da sport može biti, videli smo i Mali Balašević da ima neke inicijative sa onim Megdanom, kako može sport biti, znamo da ljudi putuju u Barcelonu zbog utakmice ili u Madrid, magnet za turiste, šta tu Novi Sad može da da? Pa pre svega imam velik pozdrav svima, ja bih se tebi zahvalio upravo na ovakvim akcijima i tribinama za promociju našeg grada, naravno i za dizanje neke kulturne svesti građana. Da, stvarno sam proputao ceo svet, mislim da je jedini čovjek koji je putao više mene da si ti, po tvojim hashtagovima i čekiranjima. Za mene stvarno to nije nikakva fraza, nikakvi kliše, za mene Novi Sad je jedan najlepši grad na svetu. Proputao sam stvarno glavne gradove, mnoge, i ovakvu infrastrukturu koju imamo, Frušku goru, Štrand, Zelenilo, široke ulice, niske zgrade, vidljivost neba, to nema ni jedan grad. Ja sam bio u Njujorku, 5 dana ja sam jedva čekao da odem. Ja tebi svaka čast na tvojim boravcima u Njujorku, ja sam jedva čekao da odem iz Njujorka, nisam vidio sunce 5 dana od grada. Tako da, za mene Novi Sad je najljepši grad. Osvrnuo bih se samo na trenutnu temu Beograda i Novog Sada, to što je Maja rekla, beogradski komentari, ja sam isto nalazio na te komentare, kako mi živimo sporo. Ja ne znam koje su čari brzog života, kao živeti brzo. Šta ima tu lijepo, znaš, kao živimo brzo, svi znamo ono, živeti brzo je važilo neka za kriminalce 90. godina koji su živjeli 21, 22, 23 godine, znaš, kao živeti brzo, kao i to je kao njima super. Znači, ne znam šta fali, živeti sporo, lepo, u miru, voziti se biciklom, je li tako? To je prva stvar, a druga stvar, stvarno, kogoda je došao od mojih prijatelja iz inostranstva, iz Njujorka, iz Amsterdama, iz Nemačke, imam dosta prijatelja iz Nemačke, pošto tamo sa boksem, ljudi se prosto oduševe Novim Sadom, arhitekturom, zgradama, infrastrukturom, ali ono čime se najviše oduševe i čime se ima najponosniji, to je naš duh. Novosadski duh koji imamo, gostoljubivosti i ono što kaže druženja, što se u žargonski kaže. Mislim da je sport jedan bitan faktor za sistemsko uzdizanje dece, znači obavezno uvesti, nadam sam pročitao informaciju da su karate uveli u škole, što je fenomena stvar za mene, ali je karate i slobodilački sport kroz koji deca uče samo odbranu, samo kontrolu, samo disciplinu, uče se poštovanju protivnika, poštovanju trenera, poštovanju borilački salu koji se nalazi, tako da mislim da je kroz sport treba sistemski usmeravati decu. Teo sam samo da se dovežem da ne zaboravim na temu otvaranja galerija i svega toga. Galerije umetnosti u Novom Sadu, mnogo više, znači, fali nam, nemamo ni jednu. Pitanje moje je samo, ko bi posećivao te galerije? Evo, na naš ovde je prosek godina 30, 40, 50 godine dalje. Naša deca, mislim da su sistemski, da su programirana da jednostavno budu, kroz televizijske programe, da budu problematične i ovo što to njih ne interesuje. Znači, ja mislim da je fundamentalni problem u televizijskim programima. Mislim da si dao odličan šlagvort gospođi koja sedi odmah do tebe, pa evo možda da vam da odgovor u par rečenica. Tako da to bi ja imao da kažem. Hvala.
Lepo pozdravljam sve i čestitam na ovako lepom izdanju. Što se tiče priče o publici, mi smo kuća koja negde 40 godina skoro vaspitava publiku, ali onu najmlađu. I imamo veoma uspešno saradnju. Radite i sa decom. Da, sa predškolskim ustanovama u Novom Sadu. Upravo to je naša najdraža publika. Sad je upravo u toku serije radionica. Znači, naš izložbeni prostor je pun svakog dana. Ali smo se suočili sa jednim vrlo neobičnom situacijom. Da neki vrtići počinju da nam otkazuju. Počinje neki tihi rat u ustanovi Radosno detinjstvo. Neki su zato da se sačuva to jezgro ljudstva koje edukuje malu decu i bavi se njihovim likovnim obrazovanjem ili da se ta služba ukine. Apsolutno smo zato da takva služba mora da postoji, kao što je postojao Centar za likovno vaspitanje u školi Đorđe Natošević nekad davno, koji je odveo našu decu u svet sa njihovim crtežima. Znači, Novi Sad je bio svetsko mesto kada je dečje likovno stvaralaštvo u pitanju. Mislim da je to prava publika i da mi, pošto smo izgubili onu stariju publiku koja je prerasla, a nismo dobili neku srednje godište, nama su ta deca najdragocenija, naravno i njihove mame i tate koje sada počinju da dolaze zbog svoje dece. Mislim, publiku treba čuvati, vaspitavati, ali isto tako u Novom Sadu, evo, nedostaje Gradska galerija, to smo čuli, ali nedostaje pravi izložbeni prostor gde se mogu praviti izložba da se neka druga postavka ne skida, znači jedan reprezentativni izložbeni prostor u kom bi Novi Sad mogao da prihvati vrlo kvalitetne izložbe koje nisu samo za Novosađane, one bi bile za celo okruženje, to je nešto što u svetu postoji, a što mi ne možemo jednostavno da učinimo. Hvala, Jasna. Dodaj mikrofon samo momku iza tvojih leđa. Tamo Nedeljko Rodić je ovde ispred Fruškogorskog maratona. Neko je malo čas, mislim, Nenad pomenuo Frušku Goru i činjenicu da mi kao građani grada koji je pored Dunava i pored Fruške Gore zaista jako malo koristimo tu prirodnu pogodnost. Pa evo, reci, osim Fruškogorskog maratona koji jednom godišnje vi organizujete i brojne šetnje, aktivacije i slične stvari. Ovako, ja bih pre svega pozdravio jedinu damu među vama i zahvalio se tebi, Robertu, što kao korisnik svih naših akcija dozvoljavaš da promovišemo naše vrednosti i ono što mi želimo da pružimo u Novom Sadu. Ovako, ja sam ponosan da stojim ispred organizacije koja 66 godina radi u Novom Sadu i promoviše zdrave stilove života. Pored toga mi vas pitavamo, ne samo djecu. To je planinarsko društvo. Planinarsko-mučarsko društvo Železničko. Železničko. Kancelarija se nalazi na... A Fruškogorski maraton je ove godine bio 40, ili tako? 40 i ove godine. 40 je jubilar i možemo da se pohvalimo da smo jedinstveni u svetu, da na najbolji mogući način promovišemo kako Novi Sad, tako i Frušku Goru i da spajamo neke humanitarne akcije sa sportskim aktivnostima. Mogućnosti Fruške Gore i Novog Sada, svi su oduševljeni kako i dođu. Novi Sad i Fruškogorski maraton su odavno prerasli okvire lokalne manifestacije i definitivno smo najbrojnija manifestacija na ovim prostorima. Svake godine od 12.000 do 16.000 učesnika poseti našu manifestaciju iz raznih drugih krajeva. Oni dolaze, kao što smo spominjali, troše pare, provode se ovde, uživaju u Novom Sadu i svi su oduševljeni. Ja verujem, zahvalio bi se podršci grada, bez čije pomoći ne bi mogli održimo ni jedan od ovih 40 maratona, ali mislim da ta saradnja mora da bude još dublja na svim strukturama državne vlasti, da uključimo i turističku organizaciju Novog Sada, jer mislim da potencijal koji Novi Sad i Fruška Gora kroz neke zdrave stilove života imaju. Maratoni su, recimo, ovi klasični maratoni su svuda u svetu, njujorški, bostonski, jedna od glavnih turističkih atrakcija gde dolaze desetine hiljada ljudi i troše silni novac. Da mi trajamo 40 godina u kontinuitetu, nama niko ne veruje. Možemo se takođe pohvaliti da su 4 staze od 19, koliko Fruškogorski maraton ima sertifikana, što znači da nose određeni broj bodova za kvalifikacijonu trku, to je nezvanično svetsko prvenstvo, to je trka oko Mont Blana. Tako da veliki broj naših učesnika koji dolaze na Frušku Goru odlaze na trku oko Mont Blanc, odnosno svetsko prvenstvo, i tamo promovišu kako Srbiju, Novi Sad, tako i Frušku Goru i Fruškogorski maraton. Hvala, Nedeljko. Čikabora, mogu vas zamoliti, pređite u prvi red ovde da vas vidimo svi. Dobro, evo tu dođete. Tu pored Ivana.
komšija Majin ima protekciju. Tako, da. Ne. Jesi, čujemo se. Hvala vam što ste me pozvali i prvo da se izvinim što sam malo zakasnio, precenivši svoje mogućnosti, jer Novi Sad više nije onaj kakav je bio u proteklih 80 godina koliko ja živim u ovom gradu. Odakle ste dolazili ovamo? Ja sam rođeni. Odakle ste došli sad kad ste došli? Došao sam preko silnih prekopanih ulica, što znači da se Novi Sad i danas gradi više nego... Evo, Beograđani kukaju da su oni prekopani, a što mi ne bi bili bolji od njih i u tome? Dobro je da su došli od Beograda preko naše ulice tamo Partizanske, verovatno bi 2 sata zakasnili, jer je sve pozatvarano. Dakle, prvo... Da se dotaknemo baš konkretne ideje o muzeju fotografije. Ja dugujem još jedno izvinjenje, jer mislim da pored uvaženih političkih ličnosti ovde, posle njihovih reči, po nekom nepisanom pravilu, sve ostalo ne bi trebalo da se događa, ali prihvatam i ovaj drugarski i, da kažem, prizemniji razgovor. Ovaj skup se razlikuje od mnogih skupova po tome što obično funkcioneri Majinog ranga dođu, otvore i odu. I ništa ne čuju šta ljudi posle pričaju. To na 99% konferencije, ili Ivan, ili ne znam, Nebojša, ali ovde su svi ti funkcioneri ostali od početka do kraja i saslušali šta imate vi da kažete, ali se slikate, da. I mislim da je to najveća vrednost praktično ovog skupa i tih ljudi koji su izdvojili svojih sat i po, je li tako, evo, ulazimo još malo u sat i po vremena za to. Ja ću samo kratko još zadržati, jer mislim da je ovde puno lepih stvari rečeno, ali sve što je rečeno već je deo istorije zbog protoka vremena. Jer ono što smo rekli pripada istoriji, ali istorija bez slike samo je privid, rekao je jedan naš poznati književnik. Dakle, ja stavljam znak jednakosti između slike i fotografije. Zbog toga bih molio da i ovo što ja sad govorim shvatite kao jednu izuzetnu ljubav prema mediju fotografije, da sam ja možda i, kako da kažem, pristrasan u proceni njene vrednosti, ali bez fotografije nema nam života. Fotografija je svud oko nas. Sve što, gdje god sada pogledate ovde, ove štampane stvari, filmovi, televizija, digitalna tehnika, evo ovi ljudi ovde što skaču oko nas, to je sve fotografija. Sve kako bi ovaj magazin, rekli ste, izgledao sve, da nije fotografija? Sve je fotografija, ali da to ne bi, da to ne bi ostalo u nekoj sferi, kako da, to je, danas je moderno da se kaže da postoje neki mostovi između ljudi, a ti mostovi su u stvari slike. Naše oči su najveći most koji postoji. A mi tom našem oku ne posvećujemo dovoljno pažnje, maksimalno koristimo to što nam oko daje, ali mu skoro ništa ne vraćamo. Činjenica da je Srbija posljednja u Evropi, dakle još jedan spisak, to volim da naglasim, upravo u prisustvu predsjednice našeg parlamenta, da ne budemo na dnu nekih lestvica, a ovdje smo posljednji u Evropi koji nema, posljednja zemlja koja nema muzej fotografije. Zašto mi to nemamo? Pored tradicije koju imamo, mi sve ovo što radimo ostavljamo u nekom svetu virtuelnosti. Mi to moramo da čuvamo. I ovo što je ovdje danas rečeno, možda će to biti osnov za neke nove novine, za neki novi broj, za nešto, neke nove ideje, neki nov svijet, neke nove mladosti. Nemamo organizovano čuvanje svojih vrednosti. Zato ja predlažem, ne
ja, nego to predlažu masa ljubitelja fotografije iz ove zemlje, a pre svega iz Novog Sada, koji je godinama bio na čelu pokreta koji je negovao fotografiju kao izuzetnu vrednost. Dovoljno je napomenuti da je ovde podignut, otvoren prvi fotografski... Koje to godine bilo, to ste rekli prošli put, odmah posle bombardovanja? 1853. godine Georgije Knežević otvorio fotografski atelje uz Majovinoj ulici. Još jedan zanimljiv podatak koji verujem da dosta ljudi ne zna, prvi filmski snimak na teritoriji Jugoslavije nekadašnje... Prvi filmski kadar je snimljen na Novosadskoj železničkoj stanici. Koja? 1896. Dakle, nema naki koga... koji smo učili svoje vremena u školama, koji je, ne znam, u Makedoniji, u Bitolju i tako dalje, snimio prvi jugoslovenski ili, ne znam, balkanski kadar. Nije tačno. 8 godina ranije u Novom Sadu je nastao prvi filmski praktično kadar. Praktično odmah posle braće Lumije, je li tako? To mi nikad nigde nismo afirmisali, a zar to nije jedna fina caka, upravo za turizam na ovom Sadu? Apsolutno. Nisam vas pitao prošli put, gde je nastala ta čuvena fotografija poslednjeg jermenskog sveštenika, koga ste vi slikali, 59. Dobro, to je samo jedan detalj iz istorije. A gde ste ga slikali? U Dunavskom parku preko puta Sokolskog doma, tamo je bila jedna klupa gde on svako jutro umesto molitve čitao novine, jel, i tako dalje. No, hteo sam da posebno istaknem vrednosti neke, gde smo prvi u Novom Sadu, novosadski fotoamateri su 37. godine, dakle pre 80 godina, na svetskoj izložbi u Parizu, dobili Grand Prix, prvu svetsku nagradu za fotografiju. Gde je to afirmisano? Gde to postoji? Gde su te fotografije? Mi nemamo mesto gde takve vrednosti čuvamo. A imamo šta da pokažem. Mi smo prvu svetsku izložbu fotografije organizovali u Novom Sadu 73. godine. Pod predsjedništvom, ne znam, predsjednika Republike u ono vreme, pod pokroviteljstvom UNIDO-a, Svetske organizacije za hranu, pod pokroviteljstvom FIAP-a, Svetske organizacije za umetničku fotografiju i tako dalje, mi toga više nemamo. Hvala. Ostalo mi još samo malo vremena da čujemo od naših sagovornika još po nekoliko rečenica o planovima iz ove oblasti obrane. Šta TONS planira, evo sad izdanje izišlo, one u prodaji, spremaju se i Vojvodina i neka druga. Šta TONS planira sa svoje strane još da uradi u nekom periodu od narednih pola godine, recimo? Pa mi smo se ovde dotakli zaista puno tema, ja bih sad voleo da dam komentar na sve onome o čemu smo pričali, mislim da to nema vremena, to bi dosta dugo trajalo, ali turistička organizacija je jedna zaista mala organizacija, vas ima 12 na 3 objekta, 2 infocentra od kojih jedan radi 2 smene, godišnje imamo preko 30 nastupa i zaista se svojski trudimo da sve to na neki način postignemo. Trošimo dosta energije, ali nam upravo naš grad daje tu snagu da se i dalje borimo da stvaramo zaista ovakve proizvode. Ono što mi radimo trenutno je obeležavanje hotela. Mi smo danas pričali o signalizaciji. U narednih 20 dana obeležit ćemo sve hotele. U Novom Sadu postavljamo oko 120 tabli na 82 lokacije gde će biti obeleženi svih pristupnih pravaca u Novom Sadu. Evo ekskluzivno, ja o tome nisam pričao, pripremljeno slikovnicu koju će dobiti đaci prvaci za dan grada Novog Sada, to ćemo podeliti svima u završnoj fazi. Ulazimo već ove nedelje u jedno jako... Kakva je slikovnica u pitanju? O tome ćemo pričati to kad se približe, da vam sam priput spomenuo tu našu aktivnost. Ulazimo u jednu veliku kampanju kad u pitanju Nova godina, ona je zaista jedan veliki turistički proizvod za grad Novi Sad. Idemo, koristimo društvene mreže, pripremamo kampanju i putem televizija, radija, štampanih medija, zaista pokušamo da na jedan što bolji način promovišemo Novi Sad. Ono što je važno kad pričamo o potencijalima, ja više volim da kažem o proizvodima, glavni turistički proizvod Novi Sad jesu City Break. Ono što je nama važno da izbegnemo sezonalnost, odnosno da imamo celu godinu dostupno za turiste i mislim da polako postižemo te efekte da svake godine, pred 3-5 godine beležimo, svake godine se zaista veći rast i dolazak i noćenja. Jedini meseci koji su nam slabiji jesu januar, februar, svi ostali su tu negde. Jaki su nam i jun, jul, zbog festivala događa svega onoga što imamo, ali zaista su nam jaki septembar, oktobar, novembar. Tu je Andreja možda i ona i da potvori koliko imamo zaista seminara, kongresa u tom periodu. I to je jedan turistički proizvod koji je nama zaista važan.
uz City Break, jesu kongresi, jeste MICE, takođe događaj i kultura i mislim da su te tri priče koje mi treba da gradimo narednih 5 godina punom parom kroz različite vidove promocije. Spomenuli smo zaista puno nekih infrastrukturnih mogućnosti. Mi to ne radimo, naš posao jeste promocija i razvoj kroz razne vidove edukacija, ali sve ove infrastrukturne projekte koje smo spomenuli, naravno da bi puno značilo i od ranžirne stanice, naravno i od podgrađa i same tvrđave i svega ono što pričali, to bi zaista doprinjelo da Novi Sad bude još jača, interesantnija destinacija. Da, čini se da je potencijala, evo sad, koga god pogledam u publici, praktično mogu bi da mu dam reč, evo Andreja je ovde, možda samo par rečenica kažeš oko sajamskog turizma koji je u mnogim gradovima ogroman izvor prihoda. Poštovanje svima, Knez Andreja na poziciji direktora Kongresnog centra Mastera. Ja sam u stvari prvo htela da predložim, kada ste rekli da nema prostora ili bar dok se prostor ne aktivira za izložbe, instalacije, tako neke druge prezentacije, da ponudimo prostor aule Kongresnog centra, koji je stvarno impozantan prostor, pa dok se ne aktivira neki drugi prostor, eto, stojimo na raspolaganju, ja verujem da će i generalni direktor i cijela ekipa sajma da podrže ideju da se i neke druge ajde kažem i ovako neke kulturne stvari, izložbe, prezentacije, prikazivanje nekih instalacija, zato što je veliki prostor, da eto može da stoji na raspolaganju, pa eto u tom duhu, hvala. Ne bi sad širila sad manifestacije kongresna industrija i održavanje kongresa. Morat ćemo stvarno, imat ćemo tribinu kao što sam rekao u decembru. Imamo tribinu na temu kongresa. Imat ćemo tribinu u decembru, i mi sarađujemo kao firma sa Novosadskim sajmom, mislim da smo tu delimično doprineli kroz par i konferencija i velikih manifestacija poput Oktoberfesta, da se ti kapaciteti popune, da neki novi turisti dođu, da je stvarno i to vrlo značajan segment. Ja bih se još samo nadovezao da je ono što je interesantno za turizam zaista nalazi u svim oblastima. Pričali smo malo prije o sportu. Jedan primjer, prošle godine smo imali zaista veliki rast turista u februaru, u martu, svi su pitali pa zašto tako. Ove godine u tim mesecima imamo mali pad. Zašto? Pa prošle godine smo imali velike sportska dešavanja u Novom Sadu. Zato je to važno da imamo što više sportskih događaja. Imali smo mačevanje, evropsko prvenstvo u košarci za veterane, da nabrojim sve te stvari. Jako je važno da se uključi svojih oblasti. Spomenuo sam kongresni turizam, naravno tu su nam i zdravstveni radnici, medicinarima, zaista puno tih događaja i to je ključ i po meni jeste jedno rešenje, važna stvar da bi u narednom periodu, i to što kraćem, formiramo jednu radnu grupu u gradu, na čelu sa gradonačelnikom ili članom gradskog veća za prirodu, koji će upravo okupiti sve nas iz različitih ustanova i turističke organizacije i urbanizma i ustanova kulture, gde možemo svi zajedno da radimo i da sve te neke probleme brzo rešavamo i da postignemo... Da, o tome je bilo reči upravo na ovoj prezentaciji strategije razvoja grada koju je profesor Zečević imao i tu se negde iskristalisala ideja da je za tako nešto potrebno jedno novo radno mesto. Jer svi mi teško da ćemo u svoja 2 sata ili sat vremena nedeljno u nekim radnim grupama i telima bilo što uraditi. Ako imate neko ko radi od 9 do 5, i komu je zadatak da nazove Braneta, gradonačelnika Darka, Miletu, Maju, ako treba, i da ima akses ka svima njima. Eto, to je i sa naše strane neki apel, prosto da se tako radno mesto stvori i da sve to onda mnogo brže funkcioniše. Da li ste razmišljali o, naravno u kontekstu one priče o Dunavu i onoj celoj priči koja postoji već 10 godina, da se možda napravi neka linija kruzerska, Novi Sad, Sremski Karlovci, kao što imamo Budimpeštu, jeli sa svojim brodovima koji voze. Svakako, ja sam spomenuo ključne turističke proizvode. Svi ostali proizvodi su takođe jako važni za Novi Sad i oni na neki način potpunjuju sadržaj. Naravno, tu je pre svega Dunav, tu je gastronomija, salaši, čar, da sve ne nabrajam, aktivni odmor, Fruška Gora, spominjali smo, nažalost, nama Fruška Gora i nije baš turistički proizvod, jer nemamo organizovan prevoz za turista da odu do Fruške Gore. Upravo i to pokušavamo da rešimo, da stvorimo dve linije. Kada su u pitanju takvi proizvodi, tu mora doći inicijativa privatnog sektora. Mi ne možemo da kupimo brod i da ga... Evo, mi smo, fijaker, mi smo organizovali, doveli, sredili i tokom tih božićnih i novogodišnjih praznika imamo fijaker posle 30 godina u gradu, ali samo je potrebna inicijativa. Tako je, mi ćemo to podržati. Vi kad vete na Zlatibor imate velike broje vozića i sadržali, to su privatnici koji su naravno podržani od strane opštine Zlatibor, Čajetina. Takođe, mi ćemo podržati svaku tu inicijativu, ali ona je potrebna dođe iz privatnog sektora. Hvala, Darko.
Evo, ukratko, velika je čast što je Novi Sad evropska prestonica kulture. Možda nismo ni svesni da je to jedan od najvažnijih događaja u istoriji grada. Raznovrtnost kulture, ne samo nasleđeni, nego i njegovih potencijala, kreativnik je prepoznat od panela iz Brisela. To je naravno velika obaveza, jer ako se jedan put prestonica, uglavnom su gladovi samo jedan put prestonica, možete biti dobra ili loša. Dobra zahteva da budemo možda malo formalni, pa da sve ono što jesmo prijavili da je važno i što ćemo uraditi, kao što sam rekao na početku, moramo da uradimo kako treba. Ali svi dobro osjećamo i svi smo raspoloženi u stvari da iskoristimo ovaj trenutak, ovih 3-4 godine, da pokrenemo, makar da pokrenemo, druge velike i lepe stvari koje Novi Sad zaslužuje, koji su uvek čekali, ne znam zašto, negde, ali možda je njima sad došlo vreme. Kapaciteti su nam takvi kakvi smo, moramo se truditi možda mnogo više. Ja se nadam da ćemo, evo, sledeće godine, mogu da kažem u par reči, otvoriti kulturnu stanicu Almaški kraj u nekadašnjem Bojedisaoni Svilare. To je neki način prvo industrijsko nasleđe grada koje će biti u nameni kulture i vrlo aktivno kroz jedan svoj zanimljivi menadžment. Druga će biti omladinski centar, odnosno omladinska kulturna stanica u Kineskoj četvrti. I Kineska četvrt ide u infrastrukturnu obnovu, na neki način se spašava time prvom, to je prvi veliki korak i krećemo sa dokumentacijom dalje izradom da bi 2019. onda u jednom velikom zanosu nastavili. Gradovi Dortmund, Ulm i ostali su zainteresovani da nam u tome pomognu i to je jedan od načina da je ova evropska prestonica dobije i na taj način evropsku dimenziju ako govorimo o infrastrukturi. Nadam se će biti druge prilika da malo o ovome više govorimo, ali kažem, sve dok se nekako ne zabruji te cigle i ta mešalica dok se ne zavrti, ja sam onako malo oprezan. Da, potrebno je da se stalno o tome govori i da se prati. Maja? Ja sam još više oprezna prethodni govornik, jer sada je već tu na vratima 2018. godina i nismo ni svesni koliko je ovo velika šansa za Novi Sad, ne samo za Novi Sad i za pokrajinu, za čitavu državu, i mi ne smemo propustiti šansu nazvanu Novi Sad evropska prestonica kulture. Bilo je većinom gradova koji su iskoristili tu značajnu titulu na dobar način, da nastave ljudi da dolaze u te gradove, jer je nekada bila evropska prestonica kulture, ali imali smo i, da sad unese malo i tono opreza pred sve nas, i neuspele poduhvate, nisu dobro iskoristili tu prestižnu titulu ni grad Maribor, ni Graz. I znam za primer da je Maribor uživao u tome, eto, postali smo evropska prestonica kulture, a onda su zvali hitno Beograd i našeg čuvenog rok kritičara Pecu Popovića nekoliko meseci pred početak da brzo smisli nešto kako oni da se predstave Evropi i čitavom svetu. Znači, mora jako mnogo da se radi i slažem se sa vama dok ne vidimo, simbolički ja kažemo, ašove da nešto rade, znači nismo ni počeli. Oprez, ne smemo da se zanosimo nekim velikim megalomanskim planovima, nego neke sitne, male stvari mogu lepo da nas prikažu Evropi. Koliko Novosađana ne zna samo, pogotovo mlađe generacije, da Einstein šeta ovim ulicama, pa dajte da brendiramo Novi Sad kao grad. To su neki brendovi koji su svetski prepoznatljivi. Zamislite koliko ljudi tek u svetu nema pojma da Einstein živa nekoliko godina u ovom našem gradu. Nemamo nijedan spomenik posvećen Milevi Einstein ili nekoj priči. Neke priče treba malo izmisliti da bi se turistima dodvorili i dopali. I ono što sigurno, recimo, šta bi bilo prepoznato u svetu i šta bi voljeli da čuju neku priču, kako je Nikola Tesla postao počasni građanin Novog Sada. Eto, to ima u vašoj novoj knjizi, to ne znaju ni Novosađani, a kamoli neko ko dođe. Znači, tako neke male priče, male stvari bi stvarno napravili od Novog Sada poželjnu destinaciju 2021. godine, pa nadalje. Hvala.
Potencijalno, aha, evo. Pristrasan, ali sam tako, eto, kad su pravi ljudi tu, mislim, grad čine ljudi, jel tako? Dešavalo se stvarno neverovatne stvari u vreme, jel da, kad je Maja Gojković bila gradonačelnik, bez ikakvih, neko kao u kulturi, kao ja, je to primetio, tad je bila ta energija, ja sam to osetio. Nažalost, malo se izgubila, bila ovamo, ovamo, ali evo sad, ja sam čitao ovaj list, jako cenim, tu je Snežana Ilić, ili kako se zove, napisala većinu tekstova i Žikica, i ja sam sve pročitao, jako mi se sviđa časopis, jako mi je drago. Robert šta radi, okuplja ljude, okuplja, to su dobri ljudi, kvalitetni, ovo sad, mislim, nije fraza, ovo je stvarno, kad ljudi osete da se nešto negde dešava, onda žele da bude deo toga i to je takozvana neka pozitivna spirala koja kreće. I onda su svi srećni da pripadaju tome. Eto, ja sad imam taj osjećaj i hvala vam svima. I uvukli smo te u spiralu. Da. Da, i drago mi je da upoznam sve ovde i Brane šta radi, jako mi se sviđa i evo sad sam jako zadovoljan. Hvala vam svima. Hvala. Da. Zorane. Pa evo ja bih u dve, tri rečenice samo da povežem ovu priču, da kažem da je Novi Sad oduvek bio Pijemont kulture, da je kraj 18. kroz čitav 19. vek i kroz 20. vek Novi Sad nedrio toliko poznatih književnika, pisaca, slikara, kompozitora, samo od Zaharija Orfelina, ako krenemo, pa na ovamo koji su u ovom gradu ostavljali svoj onako i duh i zapis. I mislim da je Novi Sad oduvek bio po meni evropska prestonica kulture. Mislim što je Maja rekla da pričati samo o Tesli koji nikada nije kročio u Novi Sad, ali je vozom prošao kroz Novi Sad, eto jedan podatak pikantan iz prošlosti da znate, Pupin je bio u Novom Sadu i groviđenijih ljudi koji su ovaj grad stvarali i činili. I mislim da više treba pričati ovoj deci, ovoj omladini, a zašto da ne i nama, da više saznamo divnih priča iz prošlosti. To Robert lepo radi na jedan fin i kulturan način. Po meni, evo, spojio je moja neka dugogodišnja priča i sa novinama, nekim i novosadskim i beogradskim, da se mora uvesti jedan dodatak u dnevnik, kao što je kuvanje nedeljom, da mora da ide istorija Novog Sada. Ja to pričam decenijama. Vidite, večernje novosti su poslušale pa su uradile vojvođanske priče. Znači, to je nešto što narod hoće... Evo, predložit ćemo kolegi Vlaoviću, mislim da je tu iz dnevnika novinar da, ili novinarka. Da, pa, to dugo ja pričam i razgovarao sam sa nekim ljudima i sa katedre za istoriju da mi pokrenemo neki časopis, evo sad si i ti tu, Roberte, neki časopis mesečni, tromesečni o prošlosti Novog Sada, o istoriji Novog Sada. Toliko tih divnih priča ima koje treba ispričati, da ostanu zabeležene, da, što kaže gospođa Biljana, da ne sluši neko taj sajt, pa da ne ostanu zabeležene i mislim da hvala Bogu, evo, da smo seli, da smo se skupili, da radimo na tome i ja već imam, recimo, gledamo sad seriju Bjelogrlića, ovo Senke nad Balkanom ili kako se već zove, iz ove knjige, kad pročitate kako se ženio Čikajova zmaj, Šturm, kad je došao da svaka priča može da biti da, jedna serija, televizijska serija i da lepo Novi Sad predstavimo 2021. da imamo jednu lepu našu novosadsku priču, evo vam predloga. A imali smo i Bele Ruse koji, za razliku od ovih Beogradci, kako vidimo, koji samo po Bjelogrliću trgovali opijom, ovi naši su gradili znači, najlepše zgrade u Novom Sadu. Ne bih više da vam davim, zahvaljujem se na pozivu, Roberte, tebi, zahvaljujem se svim učesnicima i vama što ste došli da nas slušate i da, nadam se, čujete nešto lepo i korisno. Hvala puno, Žikice, za kraj, evo, šlag.
Evo, ja bih samo da kažem da Majo prvo su bili konji, pa su krave bila 2007. Konji su bili 2006. Sjećam se toga jako dobro, ali posle toga 2007. godine u januaru sam išao sa tadašnjom devojkom u Moskvu i Sankt Petersburg da se krstim u Moskvi i u Sankt Petersburgu sam video izložbu konja 6 mjeseci kasnije, ispred Ermitaža su bili. Oni su, da, oni su kasnije bili. I ako si videla na kraju krajeva te jel, konje negde, to je dobro. Evo, ja sam sad upravo juče sedeo u Astani u Kazahstanu i video sam da imaju... Znači, bili ste u isto vreme. Da, da, eto, nismo. Išli ste u različite lokale. Bio sam ispred palate, isto predsjednička, ali nešto nisam. Imaju te ulične table sa ogromnim QR kodovima koje možete da i dobijete sve o tom čoveku po kome je nazvano i o tom kvartu i, mislim, dosta jednostavna stvar, moderno. Ne treba nešto izmišljati o toplu vodu. Takođe, dobra stvar u Novom Sadu, koja mi se sviđa, je to što se uvek može jako lako u jedan ili dva koraka doći do nekog odgovornog za neku ideju i predložiti mu tu ideju, što u drugim mestima koje su veća je malo teži problem. Tako da možemo mnogo lakše se naći i mnogo lakše možemo ideje, inicijative koje smo ovde čuli jako mnogo, da izlažemo jednim drugima. Recimo, moja inicijativa još davno je bila da se napravi jedan spomenik gde će biti Mileva Marić i Einstein, oni kao hodaju, ne znam, dvoje dece koliko su već imali, pored njih na ulazu recimo Zmajovinu i to bi recimo svi strani turisti obožavali, izraelski turisti obožavali i tako dalje. Njih ima najviše trenutno, najveći procenat povećanja stranih turista i Izraelaca, tako je. Mala, da. Da, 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 to. Ali onako neki dinamičan, neki moderan, neki moderan. I tako, Zoran, verovatno... Raspisat ćemo konkurs, pa možda će se Mrđan Bajić i Biljana Srbljanović javiti. Da, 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 da. Dve strelice ćemo dobiti. Da bude izvučna instalacija. Jeste. I recimo, priča da je... Priča koju je Sava Damjanom pričao, ti si verovatno to spomenuo, da je Richard Strauss smislio na Lepom plavom Dunavu, slušajući Donav Jegere, da je ta melodija zapravo bila ta narodna pesma tih skitnica koji su živjeli pored Dunava beskućnika i da je on bio oduševljen tom pesmom i da na Lepom plavom Dunavu zapravo ne govori o Beču, ne govori o Dunavu u Novom Sadu. Zašto ne jedan mali spomenik Strausu tu i da kažemo da, Lep plavi Dunav, ali to je ovde nastalo zašto je čovjek volao dolazi. Mislim, imam puno neispričanih priča koje se mogu putem tih malih spomenika, putem tih stvari, tabli, ali još bolje spomenika, ispričati i evo svako što kaže Kennedy, pitajte šta možete vi da uradite za ovaj grad, nemojte pitati šta grad može uraditi za vas. Evo, upravo idemo sad da dogovaramo još jednu Britpop žurku u Izbi. Svako treba da donese neku, to smo pravili već godinama, sad treba da ih oživimo. Tu se uvijek skupila dobra masa, dobri ljudi, kreativna ekipa, svako neka da neku svoju ideju uz pomoć drugih pametnih ljudi koji imaju sredstva da to ostvare, to će se ostvariti i onda će grad biti bolji. Ako ćutimo i mumlamo sebi u bradu kako nešto nije dobro, to nikad neće biti nikada bolje. Hvala Žiko, mislim da su ovo odlične reči. Za kraj, evo Slavko, još nešto? Ja se izvinjavam sad što dodatno produžavam ovu zanimljivu, ali zaista dugačku, ali samim tim zanimljivu raspravu. Imam potrebu da dam naglasak još na jednu stvar koja je samo ovlaš pomenuta, Žikica spomenuo, koja je posvećena u ovome predivnom vodiču svega dva lista, ali je možda to i mera, ali u isto vreme i pokazatelj da bez toga ne može. A to je novosadski rock'n'roll. Dakle, Novi Sad ima tradiciju rock'n'rolla, ima tradiciju avangarde 70. godina, koja je uticalo da kasnije imamo bogati rock'n'roll 80-ih, naročito 90-ih. Takođe, samim tim bio pogodno tlo za razvoj i festivala svetskog kakav je Exit. Dakle, koristim ovu priliku da podsjetim ljude i na to i da apelujem da, mislim, eto, Exit, koliko god je važan, bitan i ozbiljan festival, on je, ne svojom krivicom, već, nažalost, baveći se da kažem, dnevnim problemima, infrastrukturalnim, da li je uništava tvrđavu ili ne i sličnim glupostima, on je propustio šansu da etablira dodatno novosadsku rock'n'roll scenu. Ovom prilikom apelujem na 2021, kao i na omladinsku prestonicu, da tu priliku ovaj put ne propuste.
zato što je to ovaj vrlo važan i turistički potencijal. Mogući takođe i odgovori na Nenadovo pitanje, koje je možda ovaj najvažnije pitanje večeras, a to je ovaj kuda ide novosrpska, srpska, a i svetska omladina. Dakle, rock'n'roll može biti ovaj rešenje za to. Novi Sad jeste rock'n'roll grad. Dakle, ovaj rock'n'roll treba vratiti i na Miletićev trg. Novi Sad mora biti otvoren i za sve druge, ovaj, da kažem, muzičke pravce, ali mislim da nije svima njima mesto baš na trgu. Tako da, ovaj, to sam htio da kažem. Ovaj, Žikica mislim da je pisao, ali nije ni važno. Uglavnom, ovaj, postoji tih desetak bendova ovaj, novosadskih koje voleli mi i ne voleli, bez njih je neizostavno sve. Dakle, njima bi trebalo na neki način, ne mislim muzej napraviti kao muzej fotografije, ali znači njima dati, ovaj, odati im počast, bar u smislu da postoje toliko koliko postoje, jer evo, ti bendovi koji su nabrojani tu, najmlađi je 26 godina ima, ovaj, znači sama činjenica da već opstaju bez ikakve podrške, već važna sama po sebi, a na tome se onda gradi i nova mlada scena, a onda mladi vlaži za tvoj, za bilo koji drugi bend, dakle, ovaj, eto, to sam samo htio možda Slavko, da završim na ovaj način, da. Hvala vam još jednom svima što ste došli, pre svega našoj gošći iz Beograda i ostalim učesnicima panela. Kao što sam rekao, u decembru planiramo još jedan ovakav razgovor u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine kod Radovana. Svi ste pozvani, javit ćemo tačan termin i teme koje će biti. Biće verovatno slično, ali evo, koju god stranu da okrenemo, ne dotaknemo se nekih ideja i fotografije i aktivnog života, istorije. Zaista živimo u gradu koji je ogromna inspiracija, možda bude ogromna inspiracija svima nama i mislim da je ovo jedan od koraka da ga učinimo boljim i lepšim i uživajte u koktelu. Hvala.